Felizere? Sve je bilo. Šta je bilo? Bog te kažnjava, bre, što donosiš račune ljudima pre penzije. Prodat ćemo ovaj stan i kupit ćemo novi i to pod sredstvom agencije za nekretnine. Naša nova lokacija će biti prigradskog karaktera. Ajde, kreći, bre. Ajde, čekaj, bre. Ne mogu da izađem. Glava mi gore, bre, misli, ne mogu. Ja, Bože, torbe mi stoji na hodniku. Beži od mene. Radio Mileva. Ponedeljak u 20 na prvom.